Evo ga, sistem iz januara, malo za jednu ti. Žatko. Ne morate ni pisati, pošto ima ovdje 2x plus, ili kako će, c set, jednako c plus 1, y minus 2 c jednako 1, dx plus 4y plus c jednako d plus 1. Pošto je sistem 3 puta 3, idemo Kramerom. Delta 2, 0, c. 0, 1, minus 2. D, 4, 1. Jednako 3 tačka, nećemo sad da računamo, znači ćemo prepišemo. 18 minus c, d. Onda delta x, kad umjesto x kolone pišemo ovo, c plus 1, 1, d plus 1. C plus 1, 1, d plus 1. Ovo ostalo prepišemo, 0, 1, 4. C minus 2, 1, jednako 3 tačke. 12c plus 9 minus cd. Dy. Što znam? Ovo je 9. 12c plus 9 minus cd. Dy. Znači kad ovdje pišemo c plus 1, 1, d plus 1, a ovo pišemo 2, 0, d, i ovdje pišemo c minus 2, 1. Jednako 3 tačke, 6 plus 2d minus 3cd. I konačno dc jednako 2, 0, d, 0, 1, 4, c plus 1, 1, d plus 1. Jednako 3 tačke d minus 6 minus cd. Dobro, to se lako dobilo, stvarno, to se brzo dobilo. Diskusija opet ide po tome kad je d jednako nuli, kad je d različito nuli. Znači d jednako nuli kad je c puta d jednako 18. Sad, uslov je malo nezgodan. Cd jednako 18. Prvi put ovako. A različito nula je kad je različito 18. Znači, ajmo prvo uvijek da kažemo različito. Neka je, evo da ćemo pišemo, neka je c puta d različito 18. I onda samo kažemo x je delta x kroz delta jednako, prepišemo, y je delta y kroz delta, prepišemo, delta c kroz delta jednako prepišemo. Znači dole pišemo, ovdje nema šta se sređuje, sad ćeš 18 minus cd, 18 minus cd, 12c plus 9 minus cd, 12c plus 9 minus cd, 6 plus 2d plus 2d minus 3cd. I d plus, d minus 6, d minus 6 minus cd. Možda se ostavi ovako. Koga ne mrzi da se smara, ne kaže xy c jednako xy c, ali bi bilo lepo reći jedinstveno rješenje. To je bilo pametno. Jedinstveno rješenje za cd različito 18. To smo mogli ovdje da kažemo, jed rješenje. E sad, drugi slučaj. U stvari, drugi slučaj će biti dva slučaja. Kada je c puta d jednako 18. Uradit ćemo sljedeću stvar. Odmah ćemo da ubacimo tih c, d jednako 18. Dobro, ovo će biti 0. O tako. A koliko će da ispadne ovo? Znači, bit će 12c plus 9 minus 18. Će biti 12c minus 9. Ubacujemo uslov, kao što smo malo preubacivali, ono bilo prostije, ali znači više. Delta jednako 0, delta x je, što smo rekli, 12c minus 9. Delta y
Kad ubrcimo ovdje 18, znači bit će 6 plus 2d, 3 puta 18, 54, a to je 2d minus 48. Pa ako izvučemo dvojku, bit će d minus 24. Znači ovdje kažemo 2 puta d minus 24, isto delta z. Kad ubacimo cd jednako 18, d minus 6 minus 18, bit će d minus 24. To je znak da smo u dobrom pravcu. D minus 24 delta c. I sad, jurimo situacije kad su ili svi nula, ili kad neko od njih nije nula. Pa dobro, ova situacija neka je, znači ovo recimo 2a. Sad malo da se šalimo. Neka je d različito od 24. Jer u tom slučaju delta c različito od 0. Znači naravno pod uslovom da je cd jednako 18, a d različito od 24, sljedeće da i c različito od koliko veše? 3/4, lako se dobije. Znači ovo je ekvivalentno, ako je CD 18, a D različito 24, onda i C različito 3/4, ne moramo to čak ni da pomenemo, ali eto, možemo da kažemo. Mislim da bi u stvari bilo dobro da se i to kaže. Delta C jednako različito 0, je li tako, i onda nema rešenja. Nema rešenja. Jeste shvatili ovu diskusiju ovdje malo? E sad nam je ostala situacija kada je neka je, ok, samo malo da završimo ovo snimanje, neka je d, stavi tu i uživaj, neka je d jednako 24, automatski koliko je c, pošto je c d 18, c je jednako ovih 3/4. Tako da je treći uslov, praktično D24 automatski C je jednako 3/4. Menjamo... Treba još da se čuvaka. Ne treba. Menjamo u početni sistem ovih C i ovih D. Ajmo, da ih menjamo. Znači sad ladimo više determinante. Kad su svi jednaki nule, determinante je zdravo. 2x plus 3/4 c, 3/4 plus 1 je 7/4. y minus 2c jednako 1, 24x plus 4y plus c jednako 25. Ok, ja bih samo ovaj prvi red pomnožio sa četvorkom. Tako da će ovdje biti osmica, a ovdje se gubi četvorka. Evo, često se ne bi bavili sa ovim. I radimo klasika, da vidimo, imamo tu negdje rješenje, sad ćemo da ga i uradimo. Idemo, pravimo ono trougao. Ovako, prvi red prepišemo. 8x plus 3c jednako 7. Drugi prepišemo, pošto je već tu 0, y minus 2c jednako 1. Sad, prvi red puta minus 3 i dodamo trećem redu da bi tu napravili 0. Znači ovdje 0, ovo se prepiše, bude 4y, minus 9 i 8 je minus 8c, minus 21 i 25 je 4. Sad, prepišem prvi, prepišem drugi. 8x plus 3c jednako 7, y minus 2c jednako 1. Ovaj puta minus 4 dodam ovog da bi ovdje bila 0 i šta dobijam? Dobijam 0 jednako 0. Pa da. I sad idemo ovako, neka je c jednako alfa, alfa pripada r, onda je y, 1 plus 2 alfa, izračunam još x, 8x je 7 minus
3 alfa, x je 7 minus 3 alfa sa 8. I naše konačno rješenje je x, y, z. Ja predlažem da pišemo skup kad god imamo više rješenja. X, kažem, ako 7 minus 3 alfa sa 8, y 1 plus 2 alfa i z je alfa, tačka zarez, alfa pripada r. Dobro.